Pozdrav ljudi, evo nas još jedan epizod iz Subnautike. Idemo danas da istražimo onaj što smo rekli da ga je onaj signal 12, sad ga ne vidim, eno ga. Što je ispod 250 metara, ali prvo, što je ovo? Blue purple tablet. Aha, skenirao sam onaj ključ pa sam ga, sad ga mogu praviti. Sve u svemu, hoću danas da napravim ovaj Reinforced Dive Suit. Dobro, znači treba mi synthetic fiber, a ja imam jedan, treba mi dva komada. Tako da ćemo da napravimo i drugi, evo ga. Dobro, i da vidimo. Reinforced, to. Bravo. To smo napravili i hteo sam za Seamoot da napravim još onaj... kako se zove ono za da mi bude jače ovaj, a zato mi treba 4 dijamanta, to se sećam. 1, 2, 3, 4. Čekaj, ovo da obučam i ovo. Radiation suit mi uopšte više ne treba. I reinforced gloves. To. Opa. Da vidimo. Oh, super odelo. Daj da ovo ostavimo, da nam ne smeta, možda će nam trebati, opet će možda biti neke radijacije na planeti, možda i neće. Posadio sam, kao što vidite, malo drva, ovo ono. Srušio sam ovaj bioreaktor, zato što baš me nervirao, znači non stop sam ga morao ovaj puniti i to. I napravio sam onaj termal reaktor na polju. E, samo da vidimo ovo. Litijum i još jedan dijamant. Pa dobro. Idemo i to da pokupimo. Znači, jedan litijum i još jedan dijamant. Još jedan dijamant i litijum, litijum. Litijum, evo ga. Idemo to da napravimo. Da mi bude malo jača ova, kako se zove... ovaj Seamoot moj, da bude malo jači. Evo ga, znači kaže ide za Seamoot i za Prawn. Znači napravit ćemo taj modul, posle ga možemo u naš Prawn suit prebaciti. Ako nam bude trebao, a trebat će nam jer ćemo i napraviti taj Prawn, ali napravit ćemo ga drugi put. U nekoj sljedećoj epizodi, ne nekoj, nego baš u sljedećoj. Jer planiram... sad prvo s ovim da idem da obiđemo tu taj signal 12-ku i imam još jedan signal, tako da vidjet ćemo koliko stignemo u ovoj epizodi. Ne znam šta se nalazi tamo kod 12-ke, nisam bio još stvarno. All systems online, tako je. Malo sam sredio i naš Seamoot, stavio sam tu jednu stolicu, stavio sam ovdje jednu stolicu, napravio sam fabrikator da ga imamo, jedan ormarić. Vidimo da li možemo nešto da odložimo, može ovo, jedan ovaj benzonat i može dve ove vode da odložimo. Posadio sam i ovdje da ovaj, posadio sam lubenice, posadio sam ove bulb 3, one će mi dati hranu i vodu, što nam je bitno. I šta sam još uradio, sad ću vam pokazati da vidite da smo full spremni za šta god nam bude trebalo. Gdje je sad to? Aha. Je, koliko tu imamo. Tu ćemo još moći ormana staviti i to. Da vidite, pogledajte ovo, koliko ovih power cellova, znači spremni smo u fullu. Možemo da radimo šta hoćemo. E, tako. E sad ta 12-ka je tamo. Engine prvo. Engine powering up. To. Pali. E. Idemo. Idemo ovako malo levo. Pošto su ovdje dosta ovi stvari. Mislim da ovo može preći. A neće moći, neće moći ove noći. Stani da vidimo. Idemo vamo.
Evo ga. Olo bre, a dugačka je ova naša, nadam se da je nisam. Nadam se da je nisam oštetio. Samo da vidimo. Pa nije oštećena, malo smo se možda izudarali, ali nije to tako strašno. Šta to tako? To ribice uleću ili šta? Nemam pojma. Šta god da je... Iš i kuš. 1300 metara do tamo imamo. Ovako. E, daj. Flagged emergency speed. Warning. Vessel tilting. Excessive noise. Dobro, dobro, dobro. Malo ćemo dat gasa. Da brže stignemo. Warning. Engine. Overheat. Dobro, izvini, izvini. Da mi se ne overheata. Al može sada silent mode. Rig for silent running. It's low. A? Dobro. Silent mode, idemo. Danas ne bi nešto čulo. Možemo malo brzati. Ja mislim da ovo kada uključiš silent mode, mislim da troši malo više energije, ali nema veze. Kažem, poneo sam onih. Pa ćemo ih i napuniti. Sto metara. Mogli bi malo niže sići, a? Dobro. Na koliko smo dubine? 26 metara. Ne znam šta imam ispod. A, ovdje je onaj... Pećurka forest. Dobro. Baš direktno na ovog idemo. Sačekaj malo, vidiš da ja prolazim. Idemo niže. E sad, ja se sećam da ovdje ima, tu već ima ripera, možda baš sad ne. Ovdje, ali tu ih bude. Idemo, tiho. Dobro, dobro, dobro. Lagano, idemo tiho. Malo ćemo sići niže. Sad smo već blizu. Sad smo već blizu. Da vidimo koliko smo na 212 metara, ovo je samo na 500 metara. Creature attack. Pa sad šta da radim? Dobro. A verovatno onda neko malo govance nas napalo. Ništa, parkirat ću mi njega ovdje. To. I idemo mi sa našom C-Mood da vidimo što... Aaaa, zašto mi ovako? Znači ponekad mi ovako zakoči, ponekad... Nešto mi s kompom... Što je ovo? A? Zašto je ovako sve crveno? A, zašto sam možda u silent modu? Samo da vidimo. Probam da isključim. Samo da vidimo.
A, tako je, tako je. Ništa, idemo u silent mod. Rig for silent running. To. Moramo biti u silent modu, nema zezanja. Pa da uzmemo... Stani, prvo da ostavimo... Da ostavimo ovaj... Ovo nam uopšte ne treba. A da tu stavimo ovu za pop... Za laser cuttera, ajde up, možete nam on trebati. I idemo sa C-mood. Da vidimo šta kaže ta 12-ka. All systems online, dobro. Kakav zvuk, znači mislio sam da je već Reaper tu oko nas. Ali nije, hvala Bogu. Da vidimo šta kaže ovaj... Beyond 250, pa to je ništa bre. Verovatno ćemo naći neki... To nas izudar... O, ovaj, a? Dobro. Ostavi nas na miru. Ostavi nas na miru, bre, idemo da vidimo neki PDA i nešto da pokupimo, verovatno ima. Dobro. Pa ovde nema ništa. Šta je ovo? Ništa ni za skeniranje, ni... Baš ništa. Da nismo mi ovo slučajno već ranije obišli. A da nismo ni znali. Sad ćemo da vidimo da obiđemo okolo. Okolo. Ajde, skeniraj ovo. Sank. Pijan. Pa šta sad? Šta je ovo? Pa ništa ovde nema. Da vidimo. Ajde bre. Skenirali smo te bar ako ništa drugo. Gde je ovo? Ovo je metal, ovo je salvage. Hajde još jedan da obiđemo, ali nema tu baš ništa. Ajde već kad smo ovde da udarimo po ovom jednom. Možda nam se posre litijum, pa to ili je lit, nisam ne znam. Hajde vidimo ovde šta ima. Jedno veliko ništa. Stani, zbog nečeg nas je doveo ovde, znači nešto ovde mora da bude. A verovatno da nam pokaže ovaj biom, ovaj kuš biom, ili kako ga zovu, ja mislim da se zove kuš biom. Dobro. Vidi ovako, ja ću ostaviti... A neću. Hoću. Ja bi sada pogledam onaj drugi signal šta nam kaže. Jer ovaj, imamo još jednu onu poruku kao i neki signal, nešto. Pa bi ja to... A to ću ja odleteti sa C-mood na brzinu. Nadam se da nam neće... Da nam ovde neće ništa, ma... Čujem ga. Čujem Reapera. Nije Reaper, dobro je. Idemo da poslušamo još onaj drugi signal. Ajde, parkiraj. Parkiraj. Bravo. All systems online. To je okej. Pali mašinu. Pali mašinu. Druga brzina. Okreći. 58%. Ovo, onaj silent. Izgleda baš dosta uzima ovaj...
Opa, vidi ove. Silent mode baš dosta uzima. Gasimo silent mode. Jer ovaj... Ne bojimo se mi ovde nikoga. I idemo nazad do baze, idemo da poslušamo još onaj drugi signal. Creature attack. A, baš me briga. Verovatno su nas ti napali, ta mala čuda. Ali vi ste ništa za nas, bre, nule. Koliko još imamo? 1000 metara do... Idemo malo višlje. Malo da zaobiđemo ovog. Da nas ne bi slučajno, ovaj, da ga ne bi zakačili, ipak nije u redu, oni su miroljubivi. E sad, treba nam još tu dosta stvari, znači gledao sam ovaj, nemam još ništa, ovaj, nisam pronašao blueprintove za, ima štit za ovaj Cyclop i tako još neke stvari da može ići dublje, ja to još ništa nemam, zato kontam da obilazim ove signale ovih life podova. Pa, kontam da ćemo to ovaj pokupiti. Negde već na tim signalima. 400 metara. Ja ću ovde parkira. Stani. Gasi. Tako je. Evo ga opet ovaj. Hajde. I daj da... Čekaj, imam ja vode kod sebe. Ja mislim pa ćemo uzeti jednu lubenicu pojesti. Gladan je već. Hajde, jedi. To. I vodu popi, tako je. Ajde pojedi ti još jednu lubenicu. Vidim ja, tebi se to sviđa. I evo vidite ovde, znači imamo ove. Opa. Ovo sam pokupio negde. Cyclop suppression system. Install the fire suppression system on the Cyclop. Kristalin sulfur. Vidite, ja to ni nemam. Naprimjer, evo, za dubinu nemam. Efficiency, to smo stavili. Shield nemam. Sonar upgrade, to mi nije nešto bitno. I ovaj decoy tube upgrade, pa ni to mi nešto nije bitno. Sada ću da izvadim baterije koje su istrošile. Ovu. Tako je. I da vidimo ovde. Ne, vadi. Ova je na... Kako se istrošio ove baterije? Alo bre, to vadi i ovaj na 100%, dobro. Te baterije ću da izvadim, ove, kako se zove? Power cellove. Stavit ću ih da se pune u našu bazu. A... U bazi ću dotle da poslušam šta kaže ovaj novi, kako se zove, novi signal. Gde nas vodi? Mogu bi ja da snimim za svaki slučaj. Save game. To. Ma ne moram tebe ni parkirat, nisi istrošio još ništa. Baterije. E da, eno ga tamo, vidite kako vodi, stavio sam ove daleko vode ili kako već. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard. Stani, zašto sam ja ovde došao? Da, power cell da... Da stavim da se puni, je... Ovaj... I ovaj... Dobro, a ajde ovog ćemo staviti ovde u ovaj, znači da je odmah pored, valjda ću zapamtit. I... Šta je ovo, litium je lead? Lead. I ovaj lead da ostavim. E, idemo da poslušamo još onaj jedan signal. Da vidimo šta kaže.
Ajde, play message. Subjects designated. Sharing subject with other agent. Nešto nam šalje neki signal za neke... Subject locations with other agents. Mhm. Poslao nam je signal za nešto, za neke... Subjekt, ne znam, nisam shvatio sad ni ja. Life pod 3 imamo, 13, 17, to je sve bilo. 19 bilo, Aurora... 12. Ne kontam. 13 je bila. Stranded near a cave, to je bilo. 19 je bila. Aurora rendezvous je bio. Pa ništa, mi nismo dobili novo. Nema veze. Sad ćemo mi... Da, uđemo ovde i ovde on nama rekao u jednom, da vidimo šta kaže, dobro, to znamo, data download, alien data, scan data, aha, pa dobro, to znam, life forms, fauna, carnivores, mesmer, aha, to je onaj što smo ga skenirali i da vidimo flora, sea, to smo mi skenirali. Pa ništa nam nisi novo dao. Blueprinta 3 nova. Opa! Vidimo šta kaže on. Šta je to? A, to light stick. Pa da, to već sve znam. Ovo nam treba. Cyclop za dubinu 2. Da, znači ovo smo sve već znali. Nego! Databank. Cap. Zatvori ovo. Zatvori ovo, geological data, blueprints, data downloads, alien, operation logs, aurora black box, ne, drive core, shielding, bridge, ne ovo, ne, negde nam je rekao da... Da vidimo, da poslušamo šta kaže. Exiting sleep mode. Loading voice recognition. Engineer Barkley and Chief Technology Officer you identified. Drone, get me a propulsion cannon. Dobro, Tony. Hey Barkley, install that circuit box with that repulsion cannon and you'll punch a hole in the cargo bay. Damn it, drone, I said propulsion, not repulsion. To znamo, alien data. Alien arch, purple tablet, force control, energy core. This device, ne, alien. I know. His name's Albert now. Albert, I know it's not your fault, but it would really help me do my job if you bring me what I asked for. Thanks for your time. Effective nuclear detonation. Now go away. Entering hibernation mode. Boss, this hobby of yours isn't making my job any easier. Or safer. Maybe so, but it's all that's stopping me from being so bored I take a spacewalk in my skivvies. Jeste me smorili. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo šta kaže. Data downloads, alien data, aurora survivals, life pod rendez... Vuz, šta kaže ovaj rendezvous? We have to board the Aurora. Aha, to znam, to nije ništa. Life pod 6, free, ne. Negde nam je rekao da kilometar na neku stranu treba da bude... treba da bude još neka ova facility kao neki čudo neko. Ljudi, a mi ćemo to u sljedećoj epizodi da uradimo, ja ću otići tamo. Znači, otićemo, to vam bude, to vam dođe. Tamo gdje je onaj Energy Pulse Origin i onda negde dole još treba da se ide. I tamo treba da bude još neka baza, tako su mi onda rekli, sam poslušao. Ali ja to sad ne mogu da nađem. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste.